Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, dobrodošli bratine u novi klip. Danas braćo moji igramo Robloxa i radimo, Ćofi, šta radimo sinek danas, šta radimo danas? Pa hajde si kao i uvek. Dobro ste ga čuli, dobro ste ga čuli, uglavnom, lajkujte ovaj video. Ti me ne tražiš, da me naćiš. Dobra, ba međe da vidit ćemo mi ko će koga da nađe, a ko koga neće da nađe, uglavnom, slušaj me ovako. Znači, sinek, šta ti misliš, koliko bi bilo dobro lajkova da ima na ovom klipu za nastavak, na primjer, neki ovu ono, neka zemacija. Iskreno sad ispod 10.000 bi bilo stvarno malo, tako ko da ljudi... može, pazi, može, znači sinek nikakav problem, braćo moje, lajkujte video, idemo 10.000 lajkova, udrite taj lajk, razumiješ, zapratite nas na Instagramu, subscribeujte se na ovaj kanal, posjetite Ćofijev kanal i to je, sam dobro rekao Ćofi. I ma da li sve sam... si rekao. Ma ne, seri, međede, jedan nisam dobro rekao, uglavnom odi vamo sad, ti ćeš prvi daž miriš, jel u redu, jel to u redu? Evo, mogu ja ovdje, evo. E, tu, ali budiš ti virio, nemoj da viriš, Ćofi. Ja? Dobro, ma joj. Prostore, imam rengijski naučar, da bi ćete naći rekan. Ma joj, čuti. Uglavnom, braćo moja, znači, kad se dobro zaštekate, razumiješ, iza nekog bloka ovo ono, znači, ne možete, sinek, da vidite. Ma nema, e to, jeste me razumijeli, niste, pa nisam ja sebe. Uglavnom, Ćofi, ja sam se zaštekao, Ćofi, već, bez emancije, kaže. Ljudi, ja sam malo ušao bio na ovu mapu, razumiješ, ovo ono, morao što ne naći neko mjesto sebi da se zašteka i mogu vam reći da mi je ovo mjesto perfektno. Uglavnom, sad ću da pozdravim posljednjih 5 ljudi na Instagramu koji smo zapratili. Pozdrav za Fička, pozdrav za Pekića, pozdrav za Nikolu, pozdrav za Amara, pozdrav za Lenku i to. Da li sam pozdravio Ćofi 5 ljudi? Pa mogu bi još jedan, eto čisto ovako. Pa još jedno, eto, pozdrav za Filipa. Pozdrav za Filipa. Uglavnom, braćo moja, znači, ovaj, kako ste vi, da li ste dobro, žena, djeca, to sve super, to sve u redu, Ćofi, pričaj malo, sinek, šta ti je međede jedan, šta pa, ti je česti? Pa ne, rekao si da čutim sada dok ti ne pozdraš, ne, ja sam pozdraš, sad će sam, ne, sad ću ja pričam. Ajde pričaj, međede jedan, međede jedan, uglavnom ljudi. Ne, samo ti meni kaže, pričaj ti malo, reci ti meni, daj neki hint, nešto mi kažu, kako sad ovako. Hint, napolju sam, česti, Ćofi, ima li ti gdje, sinek? Evo, perem se u bazenu, nemojte naći mi se u bazenu. Inače. Kako će govno doleti u bazen, razumiješ mi se, ne može opravljati mi se. Ja, inače, ljudi, samo da znate, ovako kad odaljite kameru, možemo da vidimo jedan drugom nickname, međutim, kad je približite, ne možemo, razumiješ. Tako da ja imam to pravo, ali Ćofi nema, zašto? Zato što se Ćofi sad šta Ćofi, šta ti sad ne radiš? Pa ja sad tebe tražim, a to što ne radim... Nećem se o tome, nego kaži ti me ovako, daj ti mi... Kako bol, ti se sad ne, a? Ti si napolju, dobro. Napolju i visoko sam, Ćofi, gdje si da vidim, ne vidim. E, Ćofi, ne vidim sad tvoj nickname si neki. Čekaj, visoko si. Visoko, evo vidim te. Nisam na drvetu, nisam, ali uglavnom mjesto mi je perfektno. Hashtag što ne prodolu, gdje sam? Na kući onda. Ma kako je kući, Borazor? Kako si ti popeo gore ošto? Ko je se popio? Pa kako ti znaš da sam ja gore? Pa jesi rekao da na visokom si, a nisi na drvetu. Pa ne znam, sinek, ne znam. E, Ćofi, nemoj da ščit ovo da si udaljio kameru, ili šta ti ja znam. Nisam, majke, da Bog da se ti umro. Ja da Bog da umro, da Bog da ti sad prno uzro se da Bog da ovde. E, molim šta? Ljudi, mene vreće, ljudi. Ja, ljudi, e, pa vidio sme sad. Znači, vidio sme sad šupčino ona jedna, ne vezi. Uglavnom, braćo moja, ovaj, kao što ste mogli da vidite, kad odaljite kameru, znači, i ako ste već malo dalje i tu, ovaj, možete lagano da vidite njegov nickname, međutim, kad se približite, kao što vidite, sve u redu. Okej, Ćofi, da li si ti spreman sad da se... Ja nikad ne spremim, nego sam da nećeš varati, tako da ideš tamo. Neću, ja idem, znači, id se ti sakrivaj, Burazer, znači, nuske riki, uglavnom, ne čitovanje, ne priče, ne zajebanci. Ćofi, međede, hoćeš se ti zaštekat konjino, alu? Pa čekaj malo, brad, jesi ne bi čekao, brad? Abu, dale, brad, koliko sme čeku? Pa čekao sam, a ješte, ti misliš da sam ja gohlup da mogu tek tako da pulati skruci? Pa ne znam je, ma ne znam se je. Ajde, traži me sad, evo, sakrio sam se. Znači, zaštekuo si se, sad ćeš one da te nađi. Može li odmah jedan hint, da li si ti na polju ili si unutra? Oho. Opa, Đur, opa, znači napolju si, imam ja, već ja znam gdje si ti.
Znam ja već gdje ti. Ajde, ajde, ajde ti vidim. Ozbiljno ti kažem, hoćeš da skladimo. Ti pa možda vidiš nešto. Jao, jel tu ti nešto vrije? E, ljudi, ba, puste, puste budale, evo ga u bazinu. Vidi, nije u bazinu šupak. Čovi! Molim. Gdje si šupčino? Pa je napoli. Da nisi ti na mom mjestu gore. Neću da, sekunda da odaljim. E, malo mi je falo da odaljim skroz kameru da ti vidim nickname. Međutim, nema čitovanja, razumiješ, nećemo da, čitovati. Čudno za tebe, moja... baš mi je čudno ljudi da ovo ne čute. Šone zvani prevara. Pišite ljudi tamo u komentarima hashtag Šone prevara. E, ljudi, braćo moja, slušajte ovako. Hashtag Čofi prdonja, hashtag Čofi prdonja, ide srce na komentar. 1000 komentara, slušaj ovu, 1000 komentara. Znači, da vidim, hashtag Čofi prdonja. Čofi, da nisi ti na drvetu. Čofi, budaletino. Molim. Pa vidi ti nogu u međede, ja šta radiš? Izlazi budalo. A čitam, ljudi čitam. Nisam čitao u međede, vićeš u klipu konju na jedan. Ma šta, ma kako nisi, jao da sam mogu da ga samo jednom rukom. Slušaj, tačno, šteta što se ne možemo udarati ovdje. Slušaj me ovako, ja sad... Vidi tamo okrenice, tamo se okreni. Dobro, pa... Tako, odeš one, brate. E, ljudi moji, gdje bi se ja sad mogu da zaštekam, razumiješ? Evo, čaj ti kažeš ne možeš zaštekaš, imam jedno super, brate, mjesto za tebe. De, reci. Naprimjer, sakri se ti iza drveta, ja ću da prođem pored njega i kao da kažem te nisi vidio, neću te naći. Jel, majke, evo ja se zašteku. Porazeri, pogledajte mjesta. Pogledajte mjesta, znaš kada će me naći, ma neće me šupak nikad naći, šupak me neće nikad naći, uglavnom laganini, lagana priča, ako me ovdje nađeš, Čofi, bez emancije ti kažem, Čofi, približiš kameru, nemoj daš čitovo, Čofi. Ne, ja sam budiš ti čitovo, jel ne vidiš nikne, ne vidiš. Ne, ja ako dobro, bi čitovo, onda dobro, bi čitovo, znači, ja smijem odalj kameru, zato što sad, jeli... Šone, daj neki hint, brate, ne mogući. Hint, kažem? Pa sinek, slušaj. Ugličovo si, priznaj, ugličovo si. Nisam se ugličovo, znači svaki dan koristimo to razum. Kakva je ovo muzika? Pa svira ima pijano malo. Opa! Op, dobro je. Slušaj ovako. Znači, svaki dan smo mi u real life-u na tome. Mislim na tome, razumiješ, idemo mi, razumiješ, moramo to redovno raditi. Fotelja, dobro. Jes, fotelja, pa to što ti gospodin pa navikuje samo sjeti u fotelji, znači to je druga priča. Uglavnom, bratine, našao je Šone mjesto, pa perfektno, braćo, moje mjesto. Ne, jel to još neko nije lajkao u video? Jel još neko nije lajkao u video? Obavezno ga lajkujte, obavezno. Uglavnom, Čofi, slušaj, Čofi, imaš još malo vremena, znači imaš još minutu što ti dat, ukoliko me ne nađeš, a bože moj, pa izgubio si. Pa jel tako, pa da. Pa tako je, ali sad ću da te... Ma jest, ma da, hoćeš. Čofi, imaš još samo 20 sekundi, sinek, pa ti vidi. Pa sad ću, ali... 20 sekundi, pazi, ja vidim sve vrijeme tvoj nickname iz razloga tog što sam kameru odalio, ono, gospodski, razumiješ, i mogu da vidim tvoj nickname, to je lagana pričica, ali nažalost, ti mene nećeš moći da pronađeš, okej, ma nema od tebe, jel se predaje? Pa još neki hint, pa čekaj samo, još jedan hint mi bio. Nema više hintova, kakav hint, sve sam ti rekao, u kući sam si nek nis provjerio svaku prostoriju, bio si jednom ispored mene. Nisi bio. Uspavit ću se mi što. Slušaj, gdje se popni gore? Evo, gotovo, to si neki gud. Uđi u WC međede. Bio sam. Bio si, ali nisi vam došao, alo? Evo me, WC je šolja, alo? Pa da, pa gdje govora možda bude nego WC šolja? Ma da, hashtag Čofi govno. Nisam znao da imam tu prostor. To je to, pa kako nisi vidio konju? A vidio sam, stani ovako. Ja sam ovdje vidio zide, nisam znao da ima ovdje još iza. E pa si nek, to je tvoj problem. Uglavnom, bratne, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Ako jeste, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na ovaj kanal, posjetite brata Čofija i to je to. Veliki, veliki, podržavam, da vidimo se, čujemo uskoro. Bož!